ansiyet işte. Kao da spavate od 2 do 9.30, dakle oko 7,5 sati spavanja, onda ste u trci sa vremenom. Završeno snabdevanje sa namirnicama, a šta se tu ima? Uglavnom, kupovina hidrate je završena. 5 kg biser pirinča, nađem po ceni od 130 dinara, akcija. Pšenica belija, 90 dinara kilogram. Centela špagete, sam kupio dva pakovanja po pola kilograma, dakle kilogram. Zatim keks plazma ide sa eurokremom, nekad i da se zasladim. Zatim sam kupio himalajsku so, kupio sam, ajdemo mamo, integralni pirinač, obzirom da već imam ovde ponešto od svega toga, ovde kilogram integralnog, samo sam dodao još jedan kilogram. Kupio sam kilogram ovsenih pahuljica, jer ovde već imam pola kilograma, ali da se nađe. Zatim sam kupio pola kilograma suvog grožđa i ovdje imam oko 200 grama suvih kajsija. Neću da načinjem ove paketiće. Zatim sam kupio tri vrste čaja zato što su mi svi pri kraju. Kukuruzni griz, kilogram kukuruznog griza, odnosno dva puta po 500 grama. I kupio sam dve bele čokolade i jednu crnu čokoladu. I kupio sam 15 komada jaja. Snabdevanje namirnica, drugi deo. Ako mogu tako reći. 20 komada domaćih jaja. Sve ovo domaće. 2 kg cvekle, 2 kg krastavca, 3 kg paradajza, tačnije 3,5 i ovo je prasa za kajganu za jaja. I paprika. Zelena i crvena. Nakon priprema za dva takmičenja, odnosno mesec dana svakodnevnih treninga, a trenirao sam i po dva puta dnevno, ujutru i uveče. Napravio sam jednu kraću pauzu od desetak dana kako bih svoje vreme posvetio nekim drugim obavezama, ali sam se nakon završenih obaveza vratio treningu. Sada je vreme za odmor, ali aktivan odmor i pakovanje novih mišića.